Baš ovih dana kada se polemiše optužnici koje je Srpsko tužilaštvo za ratne zločine podiglo protiv hrvatskih oficira zbog napada na srpske izbeglice na Petrovačkoj cesti, ove scene se snimaju i na taj. To je bio zaista jedan neverovatno tragičan događaj gde poginulo 10 civila, znači neko je bombardovao civila, od toga poginulo 4 dece. Mi smo bili, Miloš Reditelj, ja smo obišli tu lokaciju i spomen obeležje na Petrovačkoj cesti i ovih dana sa posebnom pažnjom radimo baš taj segment snimanja Oluje, zato što je to zaista neki zločin koji se ne sme nikada zaboraviti. Film Oluja, koji se snima od jula prošle godine, prožet je strahom, tugom, neizvesnošću i hrabrošću, teških ljudskih sudbina koje pokušavaju naći i vedriju stranu. Glumačka ekipa pokušava da prenese snažne emocije, ali i realne scene ostavljaju utiske na njih. Već sama ta slika u šumi, traktor i kolona me je vratila u 95. i da se setim te tragedije. Izuzetna je stvar i prilika imati šansu i učestvovati u ovakvom jednom projektu, koji priča o jednom vremenu koje se možda i ponavlja i koje ne daj Bože da se opet ponovi. Namera režisera i scenariste je da oda počast sudbinama običnih ljudi koji su kroz istoriju proživjeli Golgotu i ostali zanemareni, kako bi ostalo zabeleženo za mlađe generacije. Je nešto, neka fikcija koju sam ja izmislio, pa sad radim nešto, pa što god uradim, svejedno je. Prosto imam 300.000, 400.000 svedoka koji su preživjeli to. I onda je nekako ozbiljna odgovornost na više nivoa. Premijera filma Oluja se očekuje na jesen, a serije na proleće iduće godine. U Oluji je od 4. do 9. avgusta 1995. godine prognano sa svojih ognjišta 250.000 Srba. Za Hrvatsku je to značilo kraj rata i 5. avgust se obeležava kao dan pobede. Za Srbe to je pogrom i 5. avgust se obeležava kao dan žalosti. Inače, ovo je prvi put da srpska kinematografija se bavi ovom tematikom.